Žene me ne interesuju. Ništa me ne zanima. Samo da jedem i da treniram. Ništa. Uzmite našu reprezentaciju, uradite im ovo što ja radim. Znate šta će biti? Brazilci. Ja popisujem. Ne, nego je sito. Ima para. Izaće dve, tri ribe, to oko njega ove klikice se obmotavaju nešto. A on ni našta ne liči.